Želili smo da Dragan uradi. Čekali smo, znamo svi kakav je glas u posljednje vreme se pronao oko Mrđe za njegove povrede ili ne povrede. Morali smo da se obezbedimo maksimalno i zbog njegove mirnoće i zbog naše mirnoće. Trajali su mu pregledi do bukvalno pre pola sata. Sve je u redu, na zadovoljstvo njega najverovatnije više nego nas, a i nas. Mnogo, možda više, ali ne mogu da obrnem sada redosled kako ko gleda iz kog ugla. Da ga predstavljam kao igrača, glupo je da ga predstavljam. Znate i više od mene i statistički o njemu. Drago mi je da smo doveli tog igrača. Hteo sam da ga potpišem još pre 15 ili 20 dana. Žao mi je što smo toliko čekali. Ali dobro, iz svake nešto se nauči. Tako da, dobro je, bolje ikad nego nikad, kako kažu. Ne znam odakle da krenem, kažem, tu sam, vratio sam se praktično u klub gde sam i počeo svoju karijeru, gde sam i postao, tako reći, fudbaler. Ne želim ništa ni da obećavam titule, ni nešto drugo, jednostavno došao sam da dam svoj maksimum, da jedino što mogu da obećam to je da ću dati 100% sebe, da Zvezda pobeđuje što je najbitnije, a kroz pobede dolazi i sve ostalo što se tiče trofeja. I zadovoljstvo mi je što se vratio, mislim da sam se vratio u pravo vreme, u godinama gde mogu sigurno najviše da pružim do sada i nadam se da ću to i pokazati. Samo pogledajte u kamere i fotoreportere. Ovaj ću zadržati za sebe. Neći. Jer je moja želja bila. Dobro došao. Ja mi ga daješ. Razmišljali smo, imao je povrede kao što je imao. Velika dilema je bila većine ljudi, da li je on sposoban malte ne da nastavi da igra fudbal profesionalno ili da li je sposoban da nastavi na nivou koji nama treba. Drago mi je zato što, ja vam kažem, igrački sam ga hteo od prvog dana i drago mi je da se ispostavilo da je 100% zdrav. Stvarno smo mu uradili maksimalne preglede, da kucam u drvo, ne do Bog, uvek može nešto se desi sutra i najzdravijem igraču, ali mi je iz tog razloga posebno drago i iz tog razloga smo razvlačili i odugovlačili. Ne postoji drugi sportski razlog, ne postoji. Pa vidite ovako, ja ostvarili smo neki kontakt od dana kada sam ja raskinuo ugovor sa Sionom, ali ništa više od toga nije bilo i jednostavno od dana kada su pregovori postali konkretni, mi smo faktički završili posao. Periodi su ono, kada sam otišao Sion, bilo je sve kako i nastavio sam faktično tamo gde sam stao. Dao sam gol, igrao sam dobro, jednostavno u najgorem momentu se desila ta povreda gde tačno se sećam da sam u prvenstvu u tom momentu bio dao 9 golova, drugi strelac lige je dao 10, prvi je dao, ja mislim, 12. Obojica su bila iz Bazela, tako da sve je bilo super. U najgorem momentu sam, da kažem, se povredio i posle toga došla i ta druga povreda, da sad o tome nešto mnogo ne pričam. Ali jednostavno, u početku je bilo sve super, kažem, ali kasnije su se desile dosta loše stvari po meni i jednostavno sam trebao da odem odatle. Pa posle odlaska iz Zvezde sigurno da je u Vojvodini dve godine koje sam proveo su do sada najznačajnije u mojoj karijeri što se tiče nekog sportskog dela. Ne mogu da upoređujem Zvezdu i Vojvodinu iz razloga što je Zvezda klub gde sam ponikao, klub koji volim, za koji navijam i tu nema dileme. Ali jednostavno da sigurno je da u te dve godine koje sam igrao u Vojvodini
da su bile najbolje, da, što se tiče igračke karijere. Najzdraviji igrač može da se povredi. Nažalost, imali smo primer Lazovića, koji je naš igrač koji se povredio u krštene ligamente i nemamo tu klauzulu da kad se igrač, i mislim i da nije poštena ta klauzula. Na nama je bilo da odradimo preglede, zato postoje medicinske službe, zato postoje ljudi koji treba da potpišu i da odgovaraju za to što potpisuju. Na tome mislim da je bilo nekorektno da se stavlja nekome ugovor, ako povrediš nedobo koleno i onda on razmišlja da izađe na teren i da se čuva. Na nama je bilo da odradimo medicinske preglede, odradili smo. Ako se povredi, ne do Bog, najzdraviji čovjek može se povrediti. Tako da ne postoji nikakva klauzula, postoji ugovor. 2 godine smo potpisali, to je to. Da, Zvezdi ne treba napadač, sigurno ne bi ni došao. Ja se isto slažem da treba i da jednostavno, po meni Zvezda uvijek treba da igra sa 2 napadača, je sad na treneru da o tome odluči, ali kažem, došao sam da igram i da dajem svoj maksimum. I ja sam, tako reći, u sezonu prošao, cijele pripreme pred sezonu i odigrao 5-6 prijateljskih utakmica, da kažem i cijelih utakmica, tako da napravio sam u pauzu od nekih 20-ak dana, ali moram da kažem da sam naporno trenirao i radio, što je pokazao današnji test koji sam radio na testiranju, da, tako da sigurno će mi trebati par treninga da upoznam ekipu, dosta njih i znam, ali sigurno da će mi trebati jedan određen period, ali ništa, nešto pretjerano puno. Araujo će isto, nadam se, mislim da će biti 99% i on završen u toku, tako je. Pa mislim da ćemo jednog sigurno, eventualno dvojicu. Neka stoji malo. Napadač neće biti sigurno. Yeah.